Pa ne znam, znaš kako, kod nas i ne može to baš da se živi, brate, ono, izvini za ovo, brate. Nema veš da sestra opušteno, šta ti je? Imam cool fitova. Sad, za, znači, jun, izlazi pesma sa... Dan. Moj današnji gost je Brzo trči Janmi. Kako si, Miljane Stamenkoviću? E, ćao, pa super, evo sad sam baš, sam upravo stigao u BG do studija i da dam ovo intervju i tako, kako si ti? Dobro, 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 evo, ovaj, bežimo od ove korone, kako se ti osjećaš povodom toga? Znaš kako, kod nas... Bežiš i ti, nema maske, vidim. Ne, pa kod nas na jugu je super, mislim, ono, nema ničega, kažem ti, ovde je malo kao, ono, čuo sam da je show, ali uglavnom, dole ništa kod nas, sve cool. E sad, tvoje ime Brzo trči Janmi, kako je nastalo? To me jako interesuje, s obzirom da je totalno drugačije od svega što možemo čuti ovde kod nas. Pa ovaj, da, kad sam krenuo sa muzikom, bio sam u fazonu, znaš da se pojavim sad kao Miljan, Janmi, previše monotono, jednostavno, ali dok sam trenirao košarku, ono kao bio sam brzi, kao... Najbrži? Pa, ono, poprilično, poprilično. I tako je nastalo Brzo trči Janmi? Pa da, tako otprilike. Pa bleo sam sortakom kao... Šta je bilo u fazonu, pričali smo nešto za Smog Prp, pa sećam se on kao ljubičasti dim ili šta već. I onda kao ako možemo Smog Prp, možeš ti Brzo trči Janmi, kao i eto, oda. Tvoj rap je nekako totalno drugačiji. Neki bi rekli da je možda malo usporen ili lenj. Sad, kako ti to objašnjavaš? Što je toliko drugačije? Jel si ti to namerno ili si tu zapravo ti? Pa znaš kako, nemam pojma, ja obično ne znam kad krenem da snijam tako pesme, to je obično posle ponoći šta znam i onda ono... Se spava. Da, umoran sam, ja generalno ni ne spavam, ono, retko kad, ali šalim se, sad sam krenuo spavam zbog korone, je bolje, bolje. Se naspavaš da slučajno ne napadnem, bravo. Da, svaki slučaj, ovaj i... Pa šta znam, ba, to sam ja, ne znam, nemam pojma, kao ljudima se sviđa, najbitnije se ljudi. Jesu ti rekli to da je malo usporenije nego ostali? Pa da, kao taj neki lazy flow, nemam pojma, ali ono, zvuči super. Meni je generalno sve ono cool previše. Sad, svako ima svoju nekakvu verziju šta je zapravo rap kod nas na Balkanu. Šta je zapravo rap za tebe? Pa, stil života, način života, mislim da je to ono... Ne mora generalno sve što se kaže da bude istinito, ali bitno je da ima neku foru, poentu. Si primetio da ima dva tabora, jedni misle ovako, jedni onako? Kako, niste čuo? Si primetio da ima dva tabora, šta je zapravo za njih rap, a šta je za ove druge? Jesam, ali uglavnom ne volim da dajem mišljenja, znaš, ono... Što više se trudim da budem neutralan sad, da se izdvajam to kao ovo, ono... Za mene lično rap, način života, mislim, ono... Kome god pravi pare, neka radi. Znači, to je cela poenta priče, ono, da se napravi nešto od svog života. Bila to muzika ili šta god. Ti si radio pesmu sa Gogom Sekulić, Seksi biznismen, ali neka nova verzija. Reci mi, kako je došlo do saradnje sa njom? Znaš kako, jako čudna saradnja. Ovaj, prvo je bila fora, Cobi me pitao da radim instrumental za Seksi biznismena. I onda, šta god sam ja krenuo da radim, to je zvučalo previše glupo, neke moje fazo, nemam pojma. I onda mi je Cobi... Ne mogu sjetiti kada tačno poslao matricu i rekao da probam da bacim vers. Ja sam snimio i ono, Gogi se to svidjelo i eto, spot i sve. Baš, mislim, meni se sviđa pesma, prošla je super, ono. Sam gledala spot, meni ona deluje kao da je ona seksi biznismen u spotu. Pa jeste ipak Goga, pozdrav za nju, inače Goga jeste ono, seksi biznismen u svakom smislu ta reči. Reci mi, šta misliš o tome što sada reperi generalno koketiraju sa estradnjacima? Neke tvoje kolege su meni rekle da zapravo vi njima pomožete u karijeri, a nije oni vama. Šta misliš ti o tome? Pa mislim da i mi njima pomažemo i oni nama, jer generalno ljudi iz tog sveta muzike koju mi radimo mogu da čuju za njih, mislim ako nisu čuli, ili neki ljudi se strade mogu da čuju za nas kad mi odradimo saradnju sa njima, to nije ništa loša, mislim, biznis posao, tako treba se radi. A reci mi, sem Goge, sa kim bi još uradio duet? Neka pevačica koja ti onako privukla pažnju ovde kod nas? Nikolija, definitivno. Čekaj, fizički ili... Ne, fizički sva, ne, ovo je tu da me radiš, ne. Ne, sviđa mi se, generalno ona kao osoba je freak, baš je... Dobro jeste, ali cool. Da, i zbog toga ono, i lepo peva svakako, sviđa mi se to što radi, ono, ona gura kao to, kao komercijalni trap, baš je cool muzika. Sem nje ili možda još neko? Pa šta znam, radio bi sa svima generalno, ono, svi su mi cool.
svi, baš bukvalno svi. Maja Berovića je to ona. Dobro, to bi bilo cool, to bi bilo onako, taj spoj bi bio onako zanimljiv. Da, već ono, ne mogu ni da zamislim sebe, baš me zanima kako bi to izgledalo. Da, bilo bi cool s njom, definitivno. Marija, ču mene Marija, Maja i ovaj, kako zove, i Nikolija. Baš bi bilo cool. Da misli Marija Šerifović ti kad smo već kod Marije? Pa mogli bi da repujemo zajedno, znaš kako. Teo sam kažem nešto leći. Dešava se ovakve situacije. Svoje tekstove pišeš ti. Zanima me inspiracija u tvojim tekstovima i koji si najbrži, onako najbrže napisao neki tekst? Najbrže 1, 2, 3, 4 i Vukovci. Koliko ti je trebalo? 5 minuta, 10? 10 minuta. 10 minuta. Gdje si se nalazio kad si tako brzo pisao? U studiju i kažem ti to, za 10 minuta se napiše tekst, za 10 se snimi i to je to. Ono, uglavnom gotova pesma. I sutra spot i već za 2 dana gotovo i to je. Sad, spot za pesmu Milke, odnosno animacija, dole su komentari, ali stvarno cool, ozbiljno su cool. Jesi očekivao da će biti takvi komentari? Iskreno nisam očekivao, znaš, kao toliko pozitivnih komentara, jer ono, bukvalno sam prvi put snimio, snimao sam i ranije sa autotunom, ali nisu me ni slušali tad ljudi toliko, nisu znali ko sam, ali sad je baš bila ono, pozitivna reakcija. I veliki pozdrav za Mirzu koji je radio video isto. Tako da ovo, animacija je super, kažem ti, sve je super prošlo, nisam ni očekivao. Van svake pameti, totalno. Čekaj, reci mi, si dosta naučio od Cobija? Pa da. A južna pruga najtalentovanija? A bukvalno, svi kažu kao da najveći talenti dolaze sa juga. Za mene je on najveći talent, stvarno volim ga pre svega. Dosta toga mi je pomogao i objasnio šta i kako. Tako da, također pozdrav za Cobija. Kralj, jednostavno kralj. Obožavam ga. Kakva ljubav bratska, ne mogu da kažem ništa. Da. Ime albuma se zove Milke. Šta bi ti uradio da imaš nekoliko Milke na računu? Pa mislim da bi... Da li ovaj posao? Ne, sigurno volim ovaj posao, ne bi prestao s ovim poslom. Kupio bi Kevi vilu i Čaletu neki CLS definitivno. I Cobiju bi uzeo jedan CLS isto. I Rexoni, boga mi. Tako da eto, otprilike to. Ti bi onda bankrotirao vrlo brzo posle toga. Iskreno ne bi bilo žar, to su ono ljudi koji stvarno volim i cenim i poštujem, tako da ono, spreman sam za njih šta god. Čekaj, za sebe neki džip, neko ludilo? Ma... Neki Rolex, nešto što sam zavljala? Ne, nisam u tom filmu, nosim G-Shock, ono, koji Rolex i kako ma... Uopšte ne živiš život repera, da li je to moguće? Pa ne znam, znaš kako, kod nas i ne može to baš da se živi, brate, ono, izvini za ovo, brate. Nema vežda, sestro, opušteno, šta ti je? Mislim da generalno kod nas od rap muzike još uvek ne može se napraviti ta suma novca, znaš, za Rolex i za sve to, ali težimo ka tome. Neki reperi jesu, moraš priznati. Ono, svaka čast, ja skidam kapu, ali kažem, ono, nije to moj stil, nešto kao Rolex i kao avioni i šta znam, je, ono, jasno. Dobre ribe u spotu, polu gole, ništa to? To za kući. To može svaku spotu, fora je kući. A iskreno. Čekaj, imaš devojku kad smo kod toga? Ne. Kao, razmisliš što ću ti odgovoriti? Ne, stvarno, nemam, ono, mislim da, ono, nije mi ni za sad nešto kao preko potrebno, fokusiran sam na fakultet, na muziku. Da, kod fakulteta, ne znam da li znate, on studira pravni fakultet, bravo. I četvrta godina je, koliko ti ispita ostalo? 3 ili 4, mislim da 3. I onda ideš pravosudni ili? Pa idem kao ono, kako se to zove, posle fakulteta dam onaj diplomski, ono kako zove, i to je to. Mislim, kontam da neću ništa u struci još uvek, ali ono, bolje da imam plan B, svaki slučaj. Jesi faktički upisao fakultet zbog toga da bi ono roditeljima pokazao, evo, diplome ili... Pa ne, ono, još dok sam išao u srednju, kao pravo sam mi bila cool i kao, ajde probam, i onda, znaš, sad već... Probam, to je jedan od najtežih fakulteta, gde da probaš? Kako, meni ide lagano, a i pazi, privatni fakultet, neću sad ja previše, znaš, da lupetam gluposti. Ako se potrudiš dovoljno da pročitaš i da se snađeš, mislim, super je fakultet, ono, baš cool, ali nisam kao zbog roditelja, nego zbog sebe, pre svega. Jednog dana vidiš sebe možda u toj struci? Pa ne mogu sebe nikako da vidim u toj struci, jer ono... Studiram ga eto tako. Pa ne, kao, znaš, repujem, ono, kao, bavim se to muzikom, mislim, šta kao... Ne, ono, kao preko dana, ono, u sudnici, razumeš, a uveče totalno neki rap faza. Ja, nekako to mi baš čudno zvuči, ne bi mogo, nema šanse. Na Balkanu je sve moguće, zato te pitam. Dobro, mogu da probam, pa ću ti javim, ali, ono, ne znam kako bi to izgledalo. Reci mi, nakon ovog albuma, šta ti je dalje u planu? Nešto si mi malo pre rekao, ne znam da će da otkriješ gledaocima, da snimaš sad već neke pesme sa nekim izvođačima. Da, kontam sa Zoji treba da odradim jednu pesmu. Veliki pozdrav za Zoji.
kontam s njom da odradim jednu pesmu i imam tu već neki gotov, neću da otkrivam sve. Imam cool fitova. Sad, za, znači, jun, izlazi pesma sa Foxom. To će da bude ludilo, dobro. Baš cool. Tako, dobro, posle ću ti da čuješ. Ne, obavezno, obavezno. Fox je stvarno cool lik maksimalno i dobre su mu rime, baca dobre rime. Da, legenda. Tako da kažem ti, za jun treba s njim, znači izađe pesma, sad baš treba s njim se zove da vidim. I vidjet ćemo dalje, imam ja još ono dva albuma gotova pa ćemo da vidimo. Već dva albuma gotova? Pa da, znaš kako, ja sam... Sve u šteku nešto sa strane čuvaš. Da, pa snimam pesmu za 10 minuta. Da, mislim, koliko je to pesama? Ja sam bio kao taj neki album koji je jednostavniji, mislim, sličan stilu koji sam do sad izbacivao, ali nisam hteo da izbacim jer mislim da bi monotono je non stop ista muzika, mislim da će smori ljude, pa sam malo prošarao kao autotune, malo emotivno, malo ovo ono i onda to prvo, pa ćemo onda ovo glupo da kažem se vratimo na to. Su rekli ljudi da imaš jako lep glas. Hvala, mislim hvala ljudima, pa nemam pojma, znaš ono. Ti ne treba autotune. Da, to sam primetio, stalno pričao, meni se sviđa, mislim ono. Drago. Cool zvuči. Da, baš mi zvuči cool, ali ono, definitivno bez autotune, kao svi kažu da zvučim bolje, tako da poslušat ću. Da poslušaš savjet. Hvala ti puno što si bio naš gost, a vi naravno pratite nas na YouTube-u i na Instagramu. Vidimo se.